pošto vidimo kojim putem je sve to išlo, ja dobijem predlog da i dobijem materijal za neke naše političare da se da se preda to tužilaštvu i da neki ljudi, da se podigne optužnica protiv njih i da budu procesuirani. To je, to Popara seća datum, ja sam to zaboravio, pa kad vam bude gost, ubacite ga u mašinu. Mislim da je 2017. ili 18. nije bitno i tada ne pravimo nekakav dogovor. Da bi znali da je to volja naroda, nešto što je dobro za ovu zemlju, trebalo je da prikupim 1% naroda, da kažemo jasno, mi nećemo da budemo pod okupacijom Brisela, odnosno Novog svetskog poretka, odnosno NATO-a, nego hoćemo krivce da izvedemo pravdi i da pružimo podršku tužiocu s kojim je napravljen dogovor da podigne taj optužni predlog ako bude dovoljan broj naroda. To traje par meseci, od naroda nema ništa. Ja boravim u Moskvi uoči neke nove godine i zove me taj Aleksej, pošto oni imaju spisak patriotskih organizacija u Srbiji koje su kao patriotske, da vam ne navodim, od radikala, SPA, SPS-a, pa do ovih novih što ih svaki dan, i ja se iznerviram, kažem, da ste bre normalni, jer vi mene zezate i srpski narod, ili vi to stvarno mislite tako? Bio je jedan, da su oni pokret ili partija, nije bitno, tog momenta to je bilo u oči nekog Svetog Nikole, a tada je bio i ovaj gore, gde Putin nije znao da je došao, pa je digao revoluciju dan danas, to je lobiranje koje je ušao je u protokol, zahvaljujući novcu, jel? I kaže, otiđi ti, formiraj nekakav pokret i da već jednom razrešimo to, a ja sam se zarekao, kakva politika, to me ne zanima u životu. Ja se vratim tu, to je, ne, oni su bili pre 19. a ovo je za 19. i tu su bili neki naši čuveni profesori, doktori i ostali. I bio je jedan častan momak, zvao sam, mislim, Moma, nije bitno, neki Mom. Ja dođem, ispričam, deco, mora da uradite to, to i to. Ja se vratim za taj 19. decembar tamo. Oni su umeđu vremenu formirali taj pokret i počinje priča vezano za, prvo je bila za Ustavni sud, a kasnije je bila za Kataniću. Umeđu vremenu taj zakon je zaživeo za genocid koji smo mi prihvatili, osuđen Mladić, i ja se vratim za Srbiju. Mi nismo okupili ni taj 1%, ni kasnije 0,5%. Dolazi neki septembar, oktobar i oni kažu, ali je dogovor bio kad ih okupimo, problem Kosova ćemo iz Brisela vratiti u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I po prvi put bude učinjen presedan u oktobru mesecu. Bili su isto neki naši profesor, ma šta mislim krivo, bio profesor Škobalj na dodeli tog, bio vladika Joaniki i ne znam ko još bio, i oni pošalju unuka Feliksa Deržinskog, mislim da se zove Igor, to su njihove ikone bezbednosti. I kažu, iako ja nisam okupio taj broj naroda, oni će vratiti taj problem Kosova u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I tada mi uruče jedan orden koji mi je najdraži orden, kao čoveku koji je najviše učinio za svoju zemlju. Mislim, to vam
ponavljam zato što mi je više muka od tih što svi sve znaju, to je bio presedan i poštovanje, donošenje tog i zaista posle 15 dana i to je orden Feliksa Dzeržinskog. Inače, to je tvorac KGB-a. I posle 10-15 dana oni vrate to u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, a šta se dešava sa našim predstavnicima? Odma Brisel, pa odma Vašington. Ti zli Rusi ne daju da se sprovede taj plan o kome sad pričamo, a to je Ohrid. To je metod kuvane žabe ili kap po kap ili zovite kako hoćete i to traje 20 i nešto godina.